Poštovani prijatelji, sportski pozdrav, evo još jedna emisija za sva vremena, dakle podcast posvećen našim velikim sportistima, na nekada popularnim, naravno i sada su popularni. Naš gost je zaista jedna velika i ne samo košarkaška veličina, nego ljudska. Radi se o gospodinu Mirku Milićeviću, nekadašnjem između ostalog košarkašu Crvene zvezde, Cibone i mnogih evropskih klubova. Gospodine Milićević, dobrodošli u podcast za sva vremena. Bolje vas našao, drago mi je da ste me pozvali. Pogotovo mi je drago kad ste mi rekli da ste poreklom odakle jeste Zrenjanin i onaj deo Banata tamo. Ja sam odrastao tamo jednim delom, jer majka mi je odande, tako da baš mi je drago da sam došao, da koju lijepu riječ razmenimo. Hvala i vama na lepim rečima. Naravno, ajde, za sve naše gledalce, mi smo malo i pričali pre ove emisije, naravno, mi znamo neke detalje o vašim karijerama i čuli smo još neke zanimljive stvari koje ćemo, ajde, u toku narednih 45-50 minuta, koliko je otprilike i predviđeno traje emisija, i ovaj podcast prezentovati našim gledalcima. Kako su izgledali neki vaši početci što se tiče i sporta i košarke, pošto ste nam rekli da ste trenirali još neke sportove sem košarke? S obzirom da ja dolazim iz srpske Sorbone, iz legendarne Gajdobre, kažem svaki put kad pričam, ja moram spomenuti moju Gajdobru, Gajdobrane i tih 39 doktora nauka koje je izašlo iz našeg malog mesta i 36 reprezentativaca. Znači, trenutno dva kapitena reprezentacije košarkaške su Gajdobrani Nemanja Bjelica i Mali Lučić. Tako da, mislim, ja nisam ni živeo ovdje, vratio sam se posljednjih 4-5 godina. Poveru kometaša ima ih 15-16, ja možda 2-3 znam, jer jedno 25 godina sam živeo, kako se zove, u inostranstvu. Kažem, napravio sam jednu najduži karijera u istoriji. Do 42 godine sam igrao prvu tursku ligu, završio. Mogao sam još, međutim, već sam onda počeo da se bavim menadžerstvom i onda... Bilo dosta. Bilo dosta. Što se tiče mojih početaka sportskih, svi smo mi imali sreću. Ja i pokojni Zoran Kurteš, rukometaš. Zoran je moj školski drug, sedali smo u klupi zajedno. Imali smo sreću da imamo jednog specijalnog čovjeka koji je bio profesor fizičkog, Anđelko Kašiković, koji je bio čovjek koji nas je potpuno inficirao. Znači, korona nije ništa u poređenju. Za koronu, evo, našlo se neko cjepivo, ovo ono, ali za ovo što je napravio nama Anđelko Kašiković, hvala ti Bože, nije. Dobro je, da, očigledno je dobro što nije. Da. Znači, to je čovjek koji je živeo za nas. Mi smo ista ekipa bila, ali Gajdobra je malo mesto. Ranije je bilo nekih 4,5-5 hiljada, sad je 1800. Igramo ovu ligu ispod KLS-a i borimo se da uđemo u KLS. Moj prijatelj i brat Stojan Dangubić, koji je vlasnik ekipe, i Alin Konela. Znači, to je jedan fanatik, isto bivši košarkaš, koji je uložio bukvalno sve da bi Gajdobra mala naša jedan dan igrala prvu ligu. Rekao sam ranije, dok nije počelo snimanje još, da je bila i Zvezda u Gajdobri, dovodio sam i Partizan, i Cibona, i brazilska reprezentacija, veterani pre 3-4 godine. Tad nije još bila otvorena naša legendarna hala. Igrali smo napolju, Brazilci su za moju ljubav, pošto imam sjajan odnos sa njima, idem, držim kampove tamo. Pristali su da igramo na otvorenom terenu, znači cijela Gajdobra je bila, to je bilo intoniranje himni, znači jedna perfektna situacija. Međutim, kad je, razbili smo ih 40-50 razlike i kad je počelo klizanje, već pljusak i to sve, onda prilazi moj prijatelj Pitu, koji je trener reprezentacije tamo, viče: Mirko, znači, moj perikolozo, terminjamos. Rekao: dobro, Pitu. Naravno, doček je bio fantastičan, tako da i dan danas kažem, ne živim u Gajdobri, to sve, ali živim za to mesto. Majka mi je tamo još svaki moment slobodan kad imam, ja idem da ih podržim. Ili zaista, to su specijalni ljudi. Počev, znači, odrastao sam sa Zoranom Kurtešom, koji je rukometaš bio, moj kum Mihajlo Ilić, koji je legenda sporta i čovjek koji je držao Česk fudbal 10 godina, evo, mislim, sad ga je Bačka uzela napokon, pometili su se pa su setili Mihajla Ilića, da je to čovjek koji može da ih izvede na pravi put. I sad se vraćam opet na početke. Svi su to ljudi koji su bili u mojoj ekipi na početku. Znači, bili smo prvaci
Ne, u rukometu, u košarci i onda kad je došao fudbal, vodili smo protiv Bačke, iz Bačke Palanke. 4-1 na poluvremenu, prilazi mi pokojni Kale, viče, primaj, kaže, ne dozvoljavaju nam da idemo ovdje, na tri različita. Znači, ja sam lično počeo kao fudbaler, bio sam golman. Imao sam karijeru, pokojni Ilija Pantelić je dolazio da me gleda. Da, legenda Vojvodine i ja slovenske već, reprezentacije. Tako je, jer ja sam već sa nekih 15 i pol godina bio blizu 2 metra. A imao stravičan refleks. Međutim, kopačke do 48 su pravili za Bernd Schustera. Bernd Schuster je bio velika zvezda, ja sam bio mali Mirko Milićević iz Gajdobre. I vi ste već imali problem onda, da. Tad sam već imao, kako se zove, problem. I ja tu prekinem i krenem na rukomet. Znači, Gajdobra je mnogo poznatija po rukometu. Da, nego po fudbalu, da. Nego po fudbalu. I tad kad je pokojni brat Zoran igrao odbranu, ja sam zabio po 10-15 golova, igrao sam pivota. Međutim, mnogo tuku. Ja nikad nisam tuko nikoga, a jedva sam čekao, kako se zove. Bavio se borovničkim veštinama ceo život. I onda su počele neke tuče, kazne, ovo, ono. Ja kažem, Bože, a šta sad? U međuvremenu, dok sam igrao rukomet, ja sam igrao i 2 godine folklor. Jeste stizali sve do klupite? Jeste stizali do klupite? Ja sam, naravno, škola me nije interesovala nikad. I nastupe koje sam imao nije bilo opanaka. Opet se vraćamo na onaj fudbal i kopačke. Tako da sve nastupe što sam imao za te 2 godine su bili u Puminim patikama legendarnim. Aleksa Vukanović, naše dete, koje je igralo u Zvezdi, trenutno je u Kini i to sve živo, nije prekinuo nikad. On i dalje kad može, kažem trenutno je u Kini, ali svaki put kad dođe i iskoristi naše umetničko društvo, Blagoje Parović, i on nije prekidao nikad. I posle mene pitaju, kažu, kako ti sa 150 kila da imaš tako brze noge? Ja rekao, ljudi, prvo nisam ceo život imao 150 kila, dok sam igrao Zvezde, nisam imao kilažu da se objasnim, imao sam 88. Međutim, na moju sreću se desilo to da mi je otišla štitna žlezda, da imam Hashimoto i da sam na mojih 88 dobio još 60 kilograma. Znači, to je sve krenulo neke 91. godine. Ja sam otišao iz 88. Iz Zvezde u Cibonu zbog brata Dražena. I ja kad sam potpisao i sve živo, onda mi je Mirko rekao, kaže, znaš, čuj, Dražen je potpisao za Real, pa čekajte, rekao, ljudi, ja sam zbog toga i došao da budem šampion, nešto da napravim ovo ono. Kaže, nismo ga mogli zaustaviti. I ja sam bio tu 90. godine, 91. odlazim u vojsku. Moj pokojni otac me poslao, ja nisam htio ići. Meni se igralo još. I završim opkoljen u Lori u Splitu. Kad su Makedonci zavrtali glavu, ovaj Ljubče, što su ga u tenku, je bio iz moje kasarne. Tako da sam video. Šta sam video, nažalost, kažem, nemam ja problema. I dalje sam dobar sa svim mojim Hrvatima i čujem se. Evo, neki dan je Mihovil Nakić bio ovdje, znači veliki gospodin Joni Knego. Znači, to su ljudi koji su me dočekali, legende. Ljudi koji su bili 2 puta šampioni Evrope. Da, sa Cibonom. Da sam bio i sa Dinom Rađom i sa svima ovima. Čujem se i s Perasovićem dalje i sa svim njime. Ali to je bio vrlo jedan težak period za mene. Znači, niko nije, bili smo blokirani u Lori, niko nije smio da izlazi napolje osim mene. Znači, ja sam, Lora je kasarna, tako? Kasarna, naravno. U Splitu, da, za one koji ne znaju. Opkoljeni smo bili okolo snajperi, oni su nam uveče mahali ovako, kako se zove, možda ih vidiš. Okolo bilo je to izdaje vojnog kadra našeg, pošto uglavnom Srbi koji su bili tad tamo vojna lica, a koji su bili oženjeni sa Hrvaticama, su ostali tamo. Ostali. Posle toga, posle nekih 7-8 mjeseci, ja se skinuo u junu 91. godine. Sva sreća, pa sam imao
nisam koristio redovno i nagradno i skinuo sam mjesec dana ranije. Svi moji su dobili produženje 4 mjeseca zbog manjka vojnog kadra jer da, ono, tada su svi prestali raspad države, prestali Slovenci da šalju, prestali ovi oni. Jedini sam ja izlazio na treninge, tad su bili Božo Maljković, Ranko, Zoran Savić, Zoki Sretenović. Da, to je ta šampionska generacija. Da, i mene nisu dirali, ja sam tad bio u Ciboni. Sad su oni mislili da sam ja Milićević, tad sam u svakom slučaju ja to iskoristio. Pa se išlo i na modne revije u Hotel Split. I na treninge dolazili ovi ljudi, Stevica Čeko, Perasović dolazili, bridili su meni, tako da ja sam taj deo, kako se zove, prošao lepo. Relativno bezbolno, što bi rekli, tako da. Je. Međutim, šta se događa? Ja završavam vojsku, pa ja imam još dve godine ugovora sa Cibonom. Ja se vraćam u Cibonu. Počinju pripreme. Mnogo se toga, mislim, počelo je već bilo kad sam ja krenuo režanje. Ali kad sam se vratio sad godinu dana, jedan dan je mnogo, a sad godinu dana, 365 dana je previše mnogo. Mi odlazimo na turneju u Valladolid. Ja naravno još sa viškom kila. Veljko Mršić, znači igrač klinac koji je bio kad sam ja došao tamo, ja se brinuo njemu 3 godine. Kasnije bio jedinični trener Cibone, sam ga tako. Tako je, znači ja, on, Nebojša Razić, Pejčinović, Golemac. Jurica Golemac, je li tako? Slovenac, da. Davor Pejčinović, kome sam postao menadžer, bio znači prvi igrač naših prostora koga sam poslao ja u kinu. To je ta bila neka generacija o kojoj sam se ja brinuo. Te iste 88. godine kad sam ja došao, brat Željko Bradović je bio u vojsci u Zagrebu. Tako da smo bukvalno nerazdvojni od treninga, pa nadalje uveče izlazi nerazdvojni smo bili ja i on i Jaco Petrović. Znači nije bilo večeri kad mi nismo bio tu, tada i Nemojša Kumirović pa je... Da, isto je nekadašnji zvezdan košarkaš, ali tako, da? Mislim da je on Partizanovac bio, samo on nije igrao, ne sjeća ga se. I kao što je bio i Danko Cvetičanin. I događaj u Valladolidu, znači... U tom istom Valladolidu sam posle 2 godine ja došao i potpisao ugovor da igram. Poslednje 4-4,5 minuta ja šutnem loptu, prilazi mi Mršić, koji zna kakav sam ja. Prvo bio sam kao otac prema njemu, stariji brat. Hvata me za ruku i gleda, kaže, da izvinete, p***a ti materina ciganska što ne vratiš loptu. Ja ga pogledam ovako, štipnem se i pogledam na sat. 4 minuta, možda 15, 4,5 minuta. Prođe tih najdužih 4,5 minuta u mom životu. Uđo smo u slačionicu, znači ja kad sam ga uhvatio, da sam ga samo podigao i tresnuo zid. I on se tu razlepio ko palačinka, neko je još prišao. Da li je bio pokojni Sobin, da li je bio neko drugi, još sam ja nekom kratki dao, još je neko pao. Među vremenu Novosel je doznao šta se desilo, uleteo u slačionicu, izbacio Karnera iz ekipe. Ono Mirka oklašio na Karneru, p***o, izbačen si iz ekipe što nisi uneo trenerke posle utakmice, da bi smirio situaciju. Uveče mene Mirko zove, naravno Mirko me i doveo, Mirko je jedan divan čovjek, ja mu i dalje ne mogu zaboraviti za sve ono što je napravio za mene. I kad sam ja otišao kasnije, Mirko Novosel nikad jednu lošu riječ za mene rekao nije, znači jedan pravi gospodin čovjek, znači, legenda, i veliki trener, legenda, trener, tako je, da. Znači, a evo sad vidite, ja sam imao šansu da radim sa 2 legende koji su bili kao braća. Prvi je bio Ranko Žeravica, koji je moj drugi otac. I posle toga Mirko Novosel, znači ljudi koji su osvajali medalje ozbiljne. Da, i olimpijske medalje, kažem, Ranko, svetske, da. I to zlatne, da. I sad se ponovo vraćamo na moj košarkaški početak. Da, u Zvezdu. U stvari, ne, da, gaj, dobro, ja sam počeo, mislim, igrao sam ja uvijek košarku, ali sa nekih 15,5 godina ja sam počeo već da treniram sa prvom ekipom, gdje su bili
braća Zorić koji su igrali prvu ligu, da su bili Stojanovići koji su igrali prvu ligu, da je bio Rašo Pojužina legenda. Još koliko njih. Nekih 6 mjeseci sam ja trenirao, oni su uzeli prvu ekipu i mi dolazi utakmica, znači da kažemo da sam bio 16 godina, dolazi utakmica Kup Partizan iz Mola, koji je 2 lige jači od nas. Dolazi sa Kasašom i sa Marijašom, koji su legende Mađarske lige, koji su već igrali prvu ligu. Moj kum Mihajlo Ilić, definitivno najzaslužniji što sam ja dopro do ušiju Crvene zvezde, jer njegov stric, pokojni Vlado Milošević, umro je prošle godine, Bog da budeš prosti, divan gospodin koji je bio direktor televizije Beograd i potpredsjednik Crvene zvezde i informisor Ranka, ili oni nisu, kako se zove, znali za mene. I baš tu utakmicu, kad sam ja razbio Partizan iz Mola, kad sam im dao 22 koša, znači Kasaš i Marijaš, 2 i 5, znači neka građa kao Rajko Žižić pokojni. Rajko mi je bio otac i majka i sve živo dok smo bili, kako se zove, i pomogao mi stravično mnogo u karijeri. Ja sam tu fantastično odigrao, Ranko me gledao i rekao, kaže, ovo je dete za nas. Posle su došli ovi iz Crvene zvezde, dogovorili se, kako se zove, rekli šta i kako, i ja sam, ono, sljedeće zove, znači bio je to 10. razred. Sam ja krenuo u adventure, ne znajući šta me čeka, jer kažem, gajdobra, sportsko mesto, ali sad odjednom upadaš u Beograd. Beograd, da. Počinješ da treniraš 4 puta na dan, ideš u 12. gimnaziju, živiš u hotelu Titograd na Voždovcu, znači to je sve razbacano i imaš 2 obroka na Kalemegdanu, na Kališu. Pa ti stigni da pohvataš sve. Znači ja sam ujutru kretao u 6 sati i naveče se vraćao u 12. To je bio moj program sljedeće 3 godine. Ali očigledno da je vredalo. Da. Kako izgleda debi, ajde? Godinu dana, znači, ja sam trenirao i sa prvom ekipom i s ovim mlađima, čak smo bili i prvaci, ja i Bane Prelević i legendarni Trifa Trifunović. Oni su mlađi od mene par godina, ali to je bila ekipa koju je vodio Finac Miljković. Goran Miljković Finac. Ja ga znam ko Finca Goran i bio je tu i Zdravko Kubat, legenda. Mi smo bili prvaci Jugoslavije, znači sve smo po 40 razlike početili, to je bilo u Skoplju, kad sam ja legendarne patike moje bacio. Ja sam se vezivo za takve stvari, za dresove, za patike, ja sam u tim patikama igrao 3-4 godine, zato što nisam imao sam, ali jednostavno godile mi, a i sreću mi donosi. A nije noga rasla. Tako je. Znači, posle prve godine ja se premeštam iz 12. Odlazim u ugostiteljsku školu, još dalje, jer sad Hotel Titograd je dijagonala, što se spešači, nema 10 minuta, ali i u Bogdanova nije baš, kako se zove, blizu, gde nailazim na školskog druga, pokojnog Zorana Sretenovića i na Ivicu Mavrenskog. E sad, 2 godine smo išli tamo, ja sam bio recepcioner, oni su bili konobari. Znači bio sam tačno 17 godina i 3 mjeseca, trenirao s prvom ekipom, bio licenciran, derbi sa Bosnom, ja ulazim u slačionicu, taman završio praksu. Odelo, fino, mašnica, onako, sve mašica, živo, da. Izdavanje ključeva. Počinje sastanak, kaže Ranko Avdija, ti čuvaš njega, petorka, kaže Mićko Milićević čuva Benečeka, Beneček ubica 35 poena. Predrag Beneček. Predrag Beneček, legenda. Vi ne znate kakva je nekad bila Jugoslovenska liga. Znači svako je svakog dobio. Kakve sad mi pričamo o ABA ligi, to nema veze sa životom, kad je svako svakog pobeđivo. Beneček je meni 6 koševa dao, ja sam ga ubio od batina, jedno 5 puta mu suneo facu, on se meni sve kaže, moj, znaš ti ko sam ja? Rekao, braću, ne znam, a i ne interesuje me.
Mi smo ih dobili i tad sam ja počeo da betoniram svoje interese u prvoj ekipi Crvene zvezde. Tri nedelje posle te utakmice, ja na recepciji, subota ujutru, igramo protiv Zadra. Zadar dolazi na dnevni boravak. Pino Đerđa, trener. Sad ja im izdajem ključeve. A to ta ja ekipa je šampionska već Zadra? Zadar, da, bak sa Vrankovićem i s ovima. Petrom Popovićem i da je ostalim igračima. Tako je, Vranković, Blažević, mislim, ne mogu se više sjetiti sad kako se Sve Nušić, da, da, da. Posle Cibone, da. I sad Pino dolazi, ja uniformisan, odelo sve živo, ja ključ dajem. On me gleda ovako, ode do lifta u palasu, pogleda me ponovo, opet dođe, unese mi se u facu i ode. Inače, ajde, kažemo, Pino Đerđe uz Krešuća osjeća najveća tako legenda zadarske košarke, da. Uveče utakmica, ja ubijem Vrankovića, dam opet 20 ili 22, koliko je bilo, konferencija za štampu. Posle utakmice pitaju Pina zašto ste izgubili. Kaže Pino, sve sam očekivao, ali onaj recepcionar, ne zna ni kako se zovem, ja klinac, kaže, onaj recepcionar da me razbije, nisam. Tako da, to je bila ključna godina u mom životu, kažem, i dalje sam u vezi sa Rankovom familijom, sa malim. Evo sad se povezujem sa Dušanom, verovatno će nešto i da radi sa nama u Rusiji po pitanju košarke, pošto je trener Zaga standardno i dalje. Kakva je bila, što Zaga je... Jesu ovdje ili u Saragosi? Ne, vratila se. Pre neki dan sam s Duletom pričao, Zaga se vratila. A i Dušan više nije u Saragosi, negde na drugom mjestu. Evo ja sad pokušavam, pošto znam da je trener i sve živo. Mislim, ja se toj familiji ne mogu odužiti još da živim tri života. Šta su oni napravili za mene? Znači, od guranja, Valjadolid su mi oni našli, znači Zaga i Ranko. Jer Ranko Žarovica je legenda. Ranko Žarovica je bio trener Barcelone i osvajao sa njima. Znači, kod Ranka nije tad bilo toliko menadžera kao što ima sad. Znači, samo na jednu Ranku Valjadolid je potpisao mene. Ugovor s vama, da. Tako je. Tako da ja zaista kad pričam o Ranku i o njegovoj gospođi, o Zagi i o celoj toj familiji, mislim, tužno mi je da Ranko više nije živ, ali zaista sjajan čovjek. Čovjek koji je živio za košarku. Znači, desio se jedan moment koji je preokrenuo moj život. Ja sam volio da skitam. Ja to otvoreno kažem, nisam pio i pušio, ali volio sam da izlazim duga, nana. I jedno jutro sam zanoćio ja u nani. Moja bivša devojka slavila rođendan i povela još 11 drugarica. Znači, Mirko Milićević i 12 ženskih. Večera do 6-7 ujutru. Ja platio račun, tad sam imao nekih $100, znači stipendiju mesečnu. U prevodu jedno večer kod Mirčeta u nani, ali da paziš, ako se vraćaš s taksijem ujutru i to sve... Nema dovoljno. Nade nas. Nema dovoljno. I šta se desi? S obzirom da je Mirče bio prijatelj s Božom, oni se negde sretnu. I Mirča njemu kaže da sam ja bio tamo sa, i da je modla revija bila, da je bilo ovih 12 devojčica. Ja to jutro sam se vratio iz Nane negde u 7:30. Tad već nisam bio u hotelu Titograd, bio sam u hotelu Srbija sa Prosinečkim i sa ovim Jankovićem i Dača. Da, Milan Janković. Tako je, da. Bravo, bravo. Prosinečke, pretpostavljam, te sezone i došao u Zvezdu, tako, otprilike? To sam da je 6-7. Tako je, tako da. Je, tako je, soba do sobe smo bili. I, šta se desilo? Ja odlazim u hotel, ne ispavam potpuno, mislim, nisam pijan, nisam pio, nisam pušio, ali... Da, celu noć je celu noć. I sad ja i Avdija se dodajem ovako sa loptom, i u jednom trenutku meni lopta prolazi kroz ruke, udara me u njonjaru,
Ja ovako pogledam i shvatim da sam na treningu. Naravno, Samo jedna digresija, Zufer Avdija, otac Deni Avdija, zove mlađe gledalce koji nas budu gledali, koji nas gledaju. Naravno, da znaju, Zufer Avdija je pričamo, legenda. Ja ga mnogo volim, dalje smo u kontaktu, kako se zove. Zvao sam ga da igra, međutim, za moju veteransku ekipu, ali nešto se nećka. Bilo je mnogo legendi u Crvenoj zvezdi. Branko Kovačević, Branka viđena utakmica. Malo zvezdaša dolazi da gleda utakmice. Ja i Branko smo tu. Dođe Burović, dođe Darko Miličić, Rakočević s vremena na vreme, ali mnogo su tu Partizanovci. Privrženi klubu, privrženi, čini se, kako da se zove. Klubu. Uspeli ste da prekinete dominaciju, praktično Partizan je bio prvak te godine, ali ste uspeli da prekinete dominaciju vi Cibone, Crvena zvezda, sa onom trećom utakmicom u Zagrebu, je li tako? Da. Cibona je tad bila šampion Evrope, ali kažem, mene nikad nije interesovalo protiv koga sam igrao. Kažem, brata Dražena, bio sam mnogo blizak sa njim. Jedini igrač kome sam ja vraćao po 1000 lopti kad je bio kod nas u Zagrebu. Kažem, ja kad sam došao, prevario me. Ima i tu jedna, nažalost, onako polutužna priča ili tužna, ali to ćemo nešto to kasnije. To ćemo kasnije, da, zove, da, da, da. Imao sam Baneta Prelevića, imao sam Nešu Ilića, Neša Ilić je ubica. U košarkaškom smislu, jer evo ja igrao sam 6-7 zemalja gdje se igra prava košarka. Ja takvog strelca rasnog kao što je bio Neša Ilić nikad nisam video. Znači to je, žao mi je, što mislim dve godine je u Španiji bio, i ovo što je u Zvezdi bio, sad posle ne znam, kažem u inostranstvu sam bio i sve živo, ali igrači, trpači kao što su bili Bane Prelević i Neša, znači to su ozbiljni talenti bili. Uz mene to je bio Trifa, znači to su bili mladi igrači, uz naravno Avdiju, Karadžića, Zokija Radovića, znači jedini koji je mogao da čuva pokojnog Dražena. Jednostavno, nismo mi imali šta da izgubimo. Važna stavka je, ko nas je trenirao tad, gospodin Vlado Đurović. Znači, šampion sa Zadrom sezonu znači, pre toga. Sam, i sa onim legendarnim Lacoste džemperom, s kojim finale nikad izgubio nije ni, kad igrao protiv Dražena. Prvo su nas lako dobili, mi njih drugu onako, i sad treća utakmica, mi u Esplanadi, i sad izlazimo napolje, posle ručka, ja i Stevo Karadžić i Avdija u šetnju i naletimo na Boru Čorbu. Naš zvezdaš veliki, Bora imao koncert tu i on za ruku. Ajde, braćo, cigan je ono, kaže, ovako mantra glavom, kaže, nešto mi se čini da danas dobijamo. Dobro mu se činilo, očigledno, da. Svaka čast. Počinje utakmica. Poluvreme mi smo izgubili 13 razlike. Đura utrčava u slačionicu. Viče, to je moj sretan broj, ne možemo da izgubimo. Svi gledamo ovako što Đura. Đura je legenda, kažem, bio mi je trener i u Zvezdi i u Ajeku posle toga u Grčkoj. Znači, ja ne znam gde sam bolje. U Ajeku sam bio MVP lige. Ono 94-95. Godinu kad su bili oni 24 NBA igrača plus svi naši. Savić i Bane Prelević i Stojaković. I Paspalj, da. Tako je. Znači, od NBA igrača se ne zna ko nije bio. Od Randa Blackmana koji je igrao sa mnom, evo, neki dan sam izvao. Dominik bio te sezone? Dominik Viškins, naravno, tako je. Roy Tarpley, Eddie Jones, Volkov došao. Strašno. Rus Volkov, da. Ukrajinac. Ukrajinac, da. Aleksandar Volkov, tako da. Tako da, sim jedna neverovatna liga, ja sam opet kod Đure tu bio MVP ligi, imao sam 24-12. E sad da se vratimo, kako se zove, na ovu utakmicu. Na treću utakmicu polufinala, da. Sad, ko je šta u glavi imao, ja ne znam, ali ušli smo vrlo motivisano, drugo poluvreme stizali, okrenuli utakmicu. Nije lako ljudi igrati pred 17-18 hiljada napaljenih.
To su igrali u Velikoj Hrvata, Palati. U Velikoj Spartova, Ledenoj. Knego je ispao sa 5 penala, ja sam ga izbacio. Bane, Trijes, Neša, ne znam koliko, ja koliko. U svakom slučaju, tri klinca su ih izbacila, mislim. Glavni udar je bio tu, kažem, poštovanje i za Stevu Karadžu i za ove. Zabdiju, Bogosavljeve tu bio. Žiža, ali nas tri smo tu, kako se zove, odigrali glavnu ulogu. Napravili neviđeno iznenađenje. Đurović je pred utakmicu treću ušao u slačionicu kod Cibone i pokazao Draženu, kaže, gledaj ga, tu je, sjećaš se prošle godine. Da, treća utakmica je bila isto u Zagrebu, tako je, storica kad je dobio Zadar. Tako je, tempera, nećeš ponovo dobiti. Mislim, to su nevjerovatne stvari. Onda smo došli do Partizana. Šta je tu falilo se pobedi? Partizan je bio kvalitetniji stvarno toliko. Mislim, ne toliko mnogo, ali da li bio kvalitetniji od vas ekipa? Iskreno, Partizan je bio mnogo bolja ekipa, ali je falilo pošteno suđenje 50-50. Prvu utakmicu dobili smo s 3-4 razlike, drugu Zoran Radović da je dao slobodno bacanje. Ulazimo u produžetak. Grbović, Paspalj i Divac sa 5 penala ispali napolje. E tu sam ja, kako se zove, i došao do u tom finalu do 7. mjesta svih vremena, derbi utakmica, 38 sam dao. To mi je rekord Partizanu. Pa nije bilo lako, Divac, Savović, tako. U stvari, Pecarski, naravno, Grbović, znači svi su oni pokušali da me čuva. Divac najmanje, Divac nije mogao da me čuva. Jednostavno, Partizan imao moćnu ekipu, ali opet kažem, mi smo se fantastično suprotstavili. Đurović nas upustio maksimalno. Znači, za svih tih 7 dana dok se igralo finale, mi nismo imali nijedan normalan trening. Imali smo sastanke, igrali fudbal mali u Pioniru. I uveče išli na splav. Zlatna lađa ili tako nešto. Možda reklama, vjerojatno. Ne radi više, radi dalje taj splav, ne radi, ko zna. Malo šale, naravno. Eto, to je bilo opuštanje. Napravili smo, kažem, što smo napravili, ali to je bila NBA ekipa Partizana. Sad ti kažeš Milenko Savić, pa Milenko da si pobedio, on i Grbović. Da, nažalost, Milenko Divac, Savić od pre dve godine, otprilike pokojni. Milenko, da. Moj brat, Hercegovac, Milenkovi su iz Trebinja, moji su iz Bileće. Kažem, spominjao sam majkinu stranu, Banat, Zrenjanin, Sečanj, gdje zaista nevjerojatno mnogo moje familije živi i po očevo i po majkinoj strani. Od Zvijera pa do Matkovića pa ne znam nije šta. Ajmo ovako, polako ulazimo u drugi deo emisije, dakle, nakon Cibone, Vojvodina došla, tako? Da. To je već ona okrnjena, Juba Liga, nažalost. Da. Ja sam, znači, ono veče kad se desio skandal... Da, sad se vraćamo, da. Ono veče kad se, vremenski kad se desio kokovi, da. Skandal sa Mršićem, to veče me Mirko Novosel zvao da mi kaže, ti si moj sin, ja sam te doveo ovdje, sve će biti u redu. Onda sam rekao, ja čekam Mirko, ovog malog smrada sam odhranio i ja, davo mu novac, uvijek bio uz njega i sve živo. I rekao, ne znam čime sam ja zaslužio. I rekao, ne znam koliko ću ja još u Zagrebu ostati. Rekao, vama, s dužno poštovanje, vi ste divan čovjek. Rekao, ali ovo je malo mnogo za nekakva moja životna shvaćanja. I rekao, ja nemam problem. Imam kumova i prijatelja po cijelom svijetu. Ja gledam ljude samo kakvi su. Jesu li dobri, kvalitetni ili su loši. Kod mene postoji da li je Hrvat, da li je Turčin, da li je ne znam ni ja šta. 14. dan posle toga još su neki turniri igrali, su vratili u Zagreb. Poslednji avion iz Ljubljane, zahvaljujući mom pokojnom tetku Mustafi Pljakiću, koji je bio direktor Adria Airwaysa, više iz Hrvatske nije bilo poleta. Leto, znači, da. Poslednji avion, ja mislim u kabini da sam sedao sa dve torbe. Sam ja došao u Vojvodinu, to je bila 90, ona prva 92. godina, potpisao sa Vojvodinom. Desilo se što se desilo od svih onih
Đakova Paraš sam potpisao, dobio sam 4000 i bio MVP lige. Počele su pripreme za Barcelonu, olimpijada. Duda Ivković me pozvao naravno, ja bi tu igrao 100%. Bio je All-Star game onaj u Novom Sadu, legendarni, kad je Topić zakucavao. Svi su bili, sam ja tu najbolji, mislim, nisam proglašen za MVP, a bio je proglašen Danilović, ja sam imao 29 i 19 skokova sad. Malo je bilo. Šta je Danilović napravio? Šalim se, naravno. Ne znam, nema ni to veze. Bili smo na pripremama 3 mjeseca kod pokojnog Dude. Duda je, kažem, posle ranka, jedna specijalna ličnost u mom životu. Duda me zvao Bebo. Dao mi šansu. 3 mjeseca smo bili u njegovoj organizaciji. Znači, ljudi, to nije bila organizacija federacije. Duda Ivković je preko svojih kumova, jer Duda je legenda. Žao mi je samo jedna stvar, što se mi Srbi nikad nismo oprostili od jednog velikana ko što je bio Duda Ivković, a to su napravili Grci i Olimpijakos. Nikad neću shvatiti zbog čega se to desilo. Moj Duda je to zaslužio. Znači, turniri, organizacija, Grčka, Solun, hotel od njegovih kumova, to je sve ljudi Duda završavaju. Sad zamislite, vidjeli ste da su Bosanci imali problem sa organizacijom, da li će ići na evropsko ili neće. Jer federacija... Da, i ove sezone i košarkaši su čak mogućnost. Imale problem za svjetsko prvenstvo da u Australiji ove godine, što je bilo pre nedavno u stvari, da. Nurkić, ne znam koliko njih ima, mogli su da su htjeli sa onim milionima silnim, stotinama koje pomognu, pokreću, mogli su da pomognu, nisu. Tata Duda nama jeste. I šta se događa? Odlazimo u Montpellier. Igramo 4 utakmice. Prve 3 utakmice igram ja. Tu je bio još Mali Cvele i ne znam još ko je bio od klinaca ovih tad pozvan. 14 nas je bilo. I sad je mene zapalo da ja ne igram zadnju utakmicu. I sad ovi izašli napolje, igramo protiv Francuza. Među vremenu Marzorati, legenda italijanske Pierluigi košarke, Marzorati, Pierluigi da, Marzorati, play, da. Je došao da me gleda, jer je posto direktor, predsjednik Cantua, jel, oženio je ćerku od gazde. Prezidente od gazde. Naravno, sa Zdivcem se zna, ća pred utakmicu, on kaže, ma Dove Milićević, non djoka ođi. Divac ga gleda ovako, pa kaže, nije se skinuo danas, skida se Mladi Cvetković. A, kaže, okej, okay, nema veze. Divac je bio uvek moj brat. Ulazi u svlačionicu, sad pazi, počelo zagrevanje, ti kod Dude napuštaš salu, ulaziš kod mene u svlačionicu, mene gleda, kaže, Bebo, da izvinješ, kurate se sreće, došao Marzorati da te gleda, a tebe u ekipi nema. Izađe napolje, posle te minute ulazi Duda Ivković, treska vrata ovako, ja ne znam šta se događa, ja poneo patike, nemam svoju garderobu. I Duda me gleda ovako i pogleda, kaže, sram te bilo, nisam ti ja Miljan Miljanić. Izađe napolje. Ja sve veći šok za većim šokom, oni sad se kontrolišu, ulazi Divac, ulazi Duda, ko je sljedeći sad? Posle 3 minuta ulazi Rasko Cvetković, skida se i kaže, Bebo, ti se skidaš. Evo, ovo je prvi put na svim televizijama da ja ovo pričam. Da pričate ovo, to je jedne ekskluzive, da neke smo možda čuli ranije, da ali ovo... Ovo je ekskluziva, znači ovo niko nije čuo ranije. Sad meni, prvo neugodno mi je zbog Raska, jer Rasko je jedno divno dete, otac, da. Zvezdaš. Šta da radim ja sad? Ako ne izađem, ne valja. Ako izađem, ne valja. Izađem ja na teren na kraju. Petorka počinje.
ti, ja, počinjem petorci i pokojni Duda mi prilazi i udara me ovako, kaže, sram to bilo, nametni se sad. To je Duda Ivković, znači bez ikakvih interesa, bez ičega, Duda je napravio takvu stvar. Je li osužalno, ajde onako, što niste otišli na olimpijadu, genu, ajde, pretpostavljeno što bi... Ostao je žal, jer da smo otišli na olimpijadu, mi bi osvojili srebrnu medalju, ne bi nas Hrvati nikad dobili, jer mi, ekipu koju smo imali, to je bio i Savić, i Divac, i Paspalj, i... Bodiroga nadolazio, i Mladi Rebrača, i Bodiroga, i Saša, i ne znam ko sve nije bio, znači... Iscepali bi mi Hrvate, to bi bilo veliko finale ovaj... Sa Jordanom Magicom ekipom. Tako je. E polako, pošto nažalost sad već ulazimo u finiš, nešto malo par minuta vaše toj inostranoj karijeri, dugo stigli napolje, gde mi je bilo najlepše? Gde mi je bilo najlepše? U Ajeku. Ajek je moja ljubav. I dan danas, obično me svi pitaju ko šta, kako je, kažem Ajek, navijači Ajeka. To je nešto specijalno i dan danas kad ih vidim, setim, posle toga Turk Telekom, znači tamo sam igrao Ankara, tako, četiri godine Turk Telekomu i godinu dana u Karšijaci sa legendarnim Atamanom, znači Atamana sam stvarao ja, Ataman nije stvorio mene. Ili ja kad sam došao kod Atamana, ja sam bio MVP lige. Htio je da me vrati posle dva dana, jer sam ja došao 150 kila i sad kaže kakav je ovo MVP. Ne može da trči, ne može da skače. Neki dan je bio na televiziji, pričali su, ja sam mnogo davno igrao i dalje se pričao, meni sam 5 godina bio najbolji strelac Turske lige, dve Grčke i kažem Sabonisu 3 puta, 2 puta sa Cibonom i jednom sa Valjadolidom, 38 i 40. Kako igrati protiv Sabonisa? Čovjeka koji je 2.20, znam, imao neku ruku trojke, šutirao. Bilo bi lepo da je 2.20, Sabonis je 228. Ali zvanično je bilo 2.20, ali tako da nešto? Opet ću se vratiti sad da sam ja bio blest zbog Rajka Žižića, jer posle Rajka Žižića kod Gugo došao i izgledao kao balerina posle njega. Tako da meni je to mnogo pomoglo. Ja sam imao problem da igram protiv igrača od 2 metra. Inače, ovi Fasulas, Tarlać, Tomić, svi su prolazili kako se zove ovaj, Volkov, Vranković, Tarpli. Izašao je neki dan intervju gospodina Kacikarisa, trenera koji je igrao sa mnom. Focijska Kacikarisa. Da, koji isto kaže, pojavio se sa 12 kila velikim mačkom s kavezom. Oni su mislili da je tigar. Moj Tobi, koga sam ja nosio u 500 zvanja. Đurović nam je pričao bajke o njemu. Kaže, tek smo shvatili koliko je Mirko dobar igrač kada je iscepao Čarplija, Volkova, Čarlaća i Fasulasa kada im je dao 40. To je priča od mog Kacikarisa koji to su Olimpijaksov, tako je. To su igrači Olimpijakosa, tu je bio plus Tomić i ne znam ni ja kako se zove. Tako da, znači, krećem Hapoel i Jerusalim, posle toga sam bio u Valjadolidu, posle toga bio sam u Napoliju sa Zdravkom Radulovićem, legendarnim, kome su pevali Maradonine pesme. Znači, kad dočekaš u Napoliju da ti Napolitanci pevaju O mama i Namoratoso, o Visto Radulović. Znači, pesma koja je peva na Dijegu godinu dana pre toga. Inče, Radulović je čini se bio vaš saigrač u Ciboni, ili tako? Tako je, ja sam ga i doveo otvoro Amerikanca, jer onaj Amerikanac... A opet, pogledajte sad ukrštanje ovo. On je bio kod Đurovića u Arisu. Đurović ga otpušta, ja kako sam video, ja odmah kažem predsjedniku, rekao, uzimaj ovoga. Došao je bio u Napoli, znači fantastična sezona, posle toga Ajek pa Patra, prva godina s Orlando Blackmanom, druga godina sa Buck Johnsonom, legendom Houston Rocketsa, tu je bio i Dušan Vukčević, znači sjajna ekipa. Da, Tristanov otac, ajde da je ovo, Tristan igrač. Tristanov otac, tako je. Onda sam otišao već kao veteran u Tursku igru do 42 godine. Ono što je, ajde, i pričali smo i čito sam, imali se specijalno odnos sa Dražom Petrovićem, jel možemo to par minuta ako ne pričamo? Ja sam, Dražan je bio moj brat, ja sam bio čovjek od poverenja, znači i jedini čovjek kome se ja pristoje da mu vraćam lopte da šutira. To je bila po 1000 arka. Jel pogađa sve skoro? Trebalo mu je da bi bacio oko 1150 lopti. Sat i po vremena. Mi završimo noćni trening, odemo u diskoteku, u salon legendarni, on dolazi posle jedno sati po vremena. Jedno večer dolazi sa
Veronicom Renatom, to je bila 90. godina, već je bio u New Jerseyme. Pošto je znao, jer ranije smo mnogo pričali, ja sam sa Petrovićima bio mnogo blizak i sa Acom i sa Draženom, da se ja bavim sa ovim stvarima. Pokojna baka mi je bila vidovita, očeva majka, na koju jesmo Milićevići. Znači, moja baka je Lekuša, od Lečića, bila je 196. Deda je bio 1,78 m. Jedva je Znači, prošlo, jedva ga je prihvatila. na bavu ste povukli visinu, Tako da. je, na baku sam povukao sve. Znači sad bi, kad bi vam rekao da sam 25 godina igrao utakmice u evo, svim najjačim ligama na svetu i da sam znao dan ranije šta će se desiti, koliko čovjek mora biti jak. Kažem, ponavljam da sam 5 godina bio najbolji strelac Turske lige i dve Grčke i napravio što sam napravio. Ataman je znao šta imam ja i slao trenera pokojnog Meriharta Kjurogula da me pita pred utakmicu, da mi kaže: Mirko, ne olađak, šta će biti? Naravno, kad sam ja rekao, pošto ako mi je desno igralo u petak dan ranije, se dobija, ako igralo levo, nikad me nije prevrlo za 25 godina. I dan danas. Dražen je došao sa Renatom i kaže: Genije, ajde da nam gledaš u dlan. Zaručili smo se i tad joj uzeo 40 ili 50 hiljada dijamant. I sad je 45 godina, možda zamisliti, to je bilo 10 puta više, Da, znači vrednost novca, da. da kupiš kuću na Beogradu na vodi. Ja uzmem, pogledam njegov dlan, pogledam njen, znači nema veze sa životom. Ali mi upade u oči njegova kratka linija života i događaji koje vidim ja. Kažem, ponovo se vraćam, baka pokojna mi je bila vidovita, očeva majka. Ali te iste stvari ima i moja majka. Znači ja mojoj majci, Anđeli, se ne najavljujem kad odlazim u Gajdobro, ili ona zna šta će se desiti. E sad zamislite kad imate s dve strane. Takvu mogućnost da je, ili tako da. Ja bih mnogo puta voleo i da nemam to. Jednostavno, postoje neke stvari od koje ne mogu da se pobegnu. Otišla je ona posle 20 minuta, kaže: šta je, Genije, šta si video? Rekao: slušaj, ako ti oženiš Dražena, ako oženiš Renatu, sorry, rekao, ja ženim Adolfa Hitlera. Rekao: ja sam dosta bliži Adolfu nego što si ti, Renati. Šta, kako, o čemu pričaš? To je ljubav, to je ovo, ono. Rekao: pusti to. Tu sedi Aca uz nas. Rekao: bratiću moj, rekao, tebi stoji saobraćajka, nek ti je Bog na pomoći. Me gleda ovako. Samo je spustio glavu, nije rekao ništa. Ili je znao šta znam ja. 92, 93 sezona završava. Ja odlazim iz Valladolida na odmor Costa del Sol u Marbeju na 2 nedelje. Sedam u neku tavernu, poručio da jedem i sad gledamo televiziju. Pojavljuju se noticija svesti na španskom jeziku. Onaj golf, Dražen kako leži, kaže: Il morto Dražen Petrović. Znači, ja sam samo presekao ovako. I onda mi se sve vratilo. Prvo kad se to desilo, to sam čuo od Samira Avdića, koji se ja družio i koji je posle mene došao u Malagu da igra. Kaže: Mićko, jel znaš, prvo kad se desilo da je Aco pozvao majku Biserku i da je rekao, Mićko mu je rekao ovo sve. Biserka se pojavila negde pre godinu, godinu i po dana na televiziji po novinama i rekla, ovo nam je bilo rečeno. Hvala ti Bože, nije spomenula mene, jer kaže, meni takve stvari ne Da, ne trebaju, treba, ja da, u tom nisam smislu, da. ni mag, ni ne znam ni ja šta. Jednostavno, postoje neke stvari u meni, ljudi dolaze i javljaju se. I zbog toga, i zbog košarke, zbog moje akademije. Znate da sam počeo da radim s akademijom pre 10 godina, da je prvo moje otkriće Luka Dončić. Jako sam ponosan na moje prvo otkriće koje sam vodio sa 13 godina i 8 mjeseci u Galatasaraj. Tri I dana smo nije bili prošlo. samo divno dočekani, znači to je bio bazen. Turci su mi posle 3 dana rekli: Mirko, fena di, ama bizim için iyi di. Mirko, nije loš, ama nije to za nas. 10 minuta prvog treninga nije prošlo kad sam ja, Saša, otac Lukin i moj brat, bio je s nama. Je bio tamo da gleda trening. Ja sam rekao, Saša, dao Bog da Turci kažu ne, ja njega vodim.
u Real Madrid. Turci kazaše ne, a i da su rekli da, Saša ga ne bi ostavio, jer Saša je shvatio da nije to to. Znači, da, linije su nam različite da. Svima, jer nam je svima različita sudbina. Neko zna da čita, neko zna da jeste. Ja prvi put kad sam vidio Luku na terenu, meni je desno oko počelo da valja ovako. Znači, uz moje košarkarsko znanje, još mi i desno oko signalizira that's it, that's the right choice. Da. Posle dve nedelje, ja sam pozvao Alberta Herrerosa, mog brata, koji igrao sa mnom. Kakva slučajnost, direktor Real Madrida bio sa mnom u Španiji i direktor Barcelone, Nacho Rodriguez. Znači, ja sam imao mogućnosti da pričam i sa jednim i drugim. Pošto sam veliki navijač Real Madrida, sam pozvao Herrerosa i mog ovog saradnika Alvara Tora, s kojima sam završio Luku Dončića. Znači, Lukina proba je trajila 10 minuta u Madridu. Javio se Herreros i rekao meni, madre mija, que es esto. I on i laborator, majko mila, šta je ovo? To vam je priča. Da, ostalo je istorija. Ostalo je istorija. E sad, pred dve godine poslat je Filip Rajčević, znači to je novi dragulj. Ne znam koliko ljudi znaju ovi koji su ga trenirali u Radničkom posle Crvenoj zvezdi. Ja sam ga iz Radničkom odveo u Crvenu zvezdu jednu godinu. Želim da se zahvalim dragom treneru Nemanji što je radio onu jednu godinu sa njim. Crvenoj zvezdi, trenutno je u KH Laboralu, on je 2007. godište, znači to je novi Dončić. Igra za 2005. ima prosjek 27, znači, eto, sad sam vam rekao, to su deca s kojima se ja... Ja, inače, imao sam ugovor s Real Madridom, još Luka Dončić ima za 2022. 23. godinu, ima ugovor s Real Madridom. Ali su ga pustili. Nažalost, oni su ga pustili, uzeli su 2 miliona. Za odlazak NBA. Majka je odlučila, kad je istekao naš ugovor četvrogodišnji sa mnom i sa Alvarom Torom, da potpišu sa drugim menadžerima. Naravno, mi smo vidjeli tu stravičnu štetu, međutim, tu nije bilo pomoć. Nije bilo pomoć, nije bilo zašto, ali kažem, ja i dan danas, kad vidim da mi Luka igra onako, sašao sam sa fantastičnim odnosima, stalno majka je odlučila, on je tad kad je istekao ugovor taj, jer smo potpisali 13 godina i 8 mjeseci, on je bio 17 i 8, znači još on imao prava da potpisuje. Tako da, meni je jasno bilo kad sam ga video onda da on igrao mušku košarku. Jedna važna stavka se desila posle treninga. Dobili smo fantastičnu vilu sa bazenom. Luka je uhvatio oca na bazenu i počeli su da se hrbu. Znači, Saša koji je medved kao ja, 2010, Luka ga je uhvatio s 13 godina 8 mjeseci, oduvao ga i bacio u bazen. Ja kad sam vidio to, kažem, ovaj talent i ova snaga. To i pokazuje. Gospodine Milićić, evo, otprilike isteklo nam i vreme za ovaj podcast, mogli bi pričati vratno još sad dva bez ikakvih problema. S obzirom da se snima film o meni, napravljen je sinopsis 9 jezika, pa i treba da traje jedno 3-4 sata, moglo je ovo da se nastavi još. Biće vremena, mislim, makar i u nekom drugom. Izvukli smo iz svakog dela po jedan mali deo, kažem. Čovjek sam koji sam prošao mnogo toga, kažem, zahvalan sam Bogu za sve ovo što mi je pružio. Rođen sam na Svetog Iliju, verujem u Boga, su svoju decu u svojoj akademiji, učim ih da je Bog najvažniji, pa sve drugo da budu dobri ljudi, kvalitetni i da im košarka ne treba biti na prvom mjestu. Gospodine Milićić, ja moram priznati da mi zaista bilo ugodno ovom razgovoru. Nadam se da je i vama bilo ovdje lepo kod nas u studiju. Eto, ko Bog da, što se kaže, u nekom drugom prilikom, u drugom serijalu. Da dođete opet pa da ispričamo i neke druge stvari. Imate sigurno puno još zanimljivih stvari. Drago mi je da sam imao priliku da se ispričamo o jednom, kažem, delu karijere moje. Pozdravljam sve gledaoce vaše i nadam se da u budućnosti boljim rezultatima naše i košarkaške i fudbalske ekipe, jer ovo što se događalo u posljednje vrijeme, nisam oduševljen, kažem, ali tako je kako je. Nekad udarci, nekad uspeh, moramo biti dovoljno jaki, kako se zove, da prihvatimo ovo sve kako je.
Ja sam očekivao ove godine da sa Jokićem budemo šampioni. Trebali smo biti. Nažalost, ostane duže na klupi. Onih 7 minuta nego što je trebalo, a Jokić je srce ekipe. Ako već Teodosića nemaš, je onda i Jokić bio taj. Tako da, kažem, nadam se da će se Jokić odazvati ponovo našoj reprezentaciji za svjetsko prvenstvo i da ćemo napraviti ono što smo trebali da napravimo sad. Ali kažem opet, Pešić je veliko ime. Mnogo je slave i pobjeda doneo reprezentaciji, i Srbiji i reprezentaciji našoj, i igrača stvarao i sve živo. Ja ga mnogo volim. Imao sam saradnju i sa njim. Kažem opet, tako je kako je. Nisam lako podneo ovo. Ali tako je, treba se boriti. Evo imamo sad Partizan i Crvenu zvezdu. Pa valjda se nešto lepo desi, da neko od ove dve ekipe dođe do four finala. Nije lako, naravno, ima sve ekipe ulažu, ali... Vidjet ćemo, da. Još jednom zahvaljujem vam što ste me pozvali. Hvala vam. Od srca. Hvala vam. Poštovani prijatelji, bilo ovo još jedno izdanje podcasta. Nadamo se da vam je bilo zanimljivo i vidimo se naravno već naredne nedelje sa nekim drugim zanimljivim gostima.